dragi gosti, imam izuzetno zadovoljstvo da pozdravim Aleksandra Blatnika i njegovog sina Ivana Blatnika, koji prvi put izlažu u našem gradu. Aca Blatnik je naš stari poznanik, prijatelj, saradnik, o njemu možemo da pričamo zaista dosta. Ima puno onih koji su sa njim neposredno sarađivali, on je jako vezan za Pirot i pirotsku sredinu, o tome će vam kasnije malo više reći. Ali da kažem da je Aleksandar Blatnik inače arhitekta, radio u Zavodu za zaštitu spomenika kulture i za mnoge stvari koje su se dešavale u Pirotu u okviru konzervacije i restauracije, on je bio neposredni učesnik. Njegov sin je krenuo njegovim stopama, završio je u srednju umetničku školu u Nišu, fakultet lepih umetnosti, bavi se takođe karikaturom, slikarstvom, dizajnom, uređenjem interijera, dakle izuzetne stvaralačke ličnosti koje će još mnogo toga reći, a krenuli su zajednički da se pojavljuju na izložbama. Najprej su krenuli od jugoistočne Srbije, verovatno će se to proširiti i na druge gradove sredine, a nama je posebno drago što su oni sada u Pirotu. Deluju jako slično, ali imaju različitosti u svom stvaranju, jako su duhoviti, pre svega dobri ljudi, dobri stvaralci, što se i ovako na ovako malom prostoru može da sagleda i da vidi. I ja ću samo par reći o njima, a oni će se posebno vama obratiti. Ono što Aleksandra Blatnika izdvaja je kao vrsnu karikaturistu jeste moralno intelektualni stav i misaonost. Otkrivajući naličje u hipokriziji, demagogiji, nasilju i ljudskoj gluposti, Blatnik im se podsmeva kao ljudskim kategorijama koje idu ruku pod ruku sa vrlinama i bez kojih svet ne može. One su aktuelne i savremene jer su večite. Osnovna tema je čovek u tokovima svakidašnjice sa simboličnim porukama. To je čovek ratnik, čovek patnik, čovek mir, političar, intelektualac, umetnik i stvaralac. U ovim likovnim predstavama Blatnik preispituje etiku i moral i postavlja ih u okvire ustavljenih društvenih normi, poigravajući se sa ljudskom prirodom i postavljajući velike umove i umetnike 20. veka u prepoznatljive scenografije sa pitanjem koja je stvarna uloga umetnosti. S druge strane, njegov sin Ivan Blatnik postavlja pitanje dualiteta ljudske prirode i polarizovanih strana ličnosti suprostavljanjem koloristički, ekspresivnu, geometrijski rešenu stranu genija, svedenoj i monohronoj, gotovo crtački izvedenoj strani običnog čoveka, a na primjeru prikazanih portreta Tesle, Picasso, Tita itd. Iako tematski sličnih interesovanja, otac i sin stilski se razlikuju. Izloženi radovi otkrivaju duhovite, mirne i odmerene ličnosti. Tu nema mesta banalnostima, niti filozofskim likovnim razmišljanjima, ali ima dosta jednostavnosti i rečitosti u okviru satiričnog miljeja, što ih čini originalnim i ubedljivim.